U poseti muzeju danas su učenici prvog i drugog razreda osnovne škole Sveti Sava. Sa nama je dr. Miško Jovanović, učitelj ove dece. Recite mi, koji je povod posete muzeju? Povod naše posete muzeju je ugledni čas koji ću ja danas održati u saradnji sa koleginicom Vanjom Stevanović. Mi smo, naime, osmislili čas koji se zove Hvala Vuku za azbuku, a pošto u muzeju postoji postavka, stalna postavka kako se nekada živjela. U okviru naše priče je i taj deo da im ukažemo na to kako je Vuk dobio ime, kako su se zvali članovi njegove porodice, gde je on odrastao, ali baš nam je naglasak na tome da nauče i možda kako su se zvali neki predmeti koji su ljudi ranije koristili. I nakon toga će imati radionice, bit će podeljeni u četiri grupe, a imamo iznenađenje, goste iznenađenja koji će biti kostimiran kao Vuk Karadžić, koji će iznenaditi kasnije decu kada dođe za to vreme. Oni će nakon toga imati grupe, bit će podeljeni po grupama, jedna grupa će imati zagonetke, druga poslovice, treća narodne umotvorine i četvrta o azbuci, nešto da povežu, na primer, slova koja će, kada povežu pravilno, dobit će lik Vuka Karadžića. Tako da to je naš cilj. Zapravo nije poseta muzeju da posmatramo eksponate, nego će to biti jedan ambijentalni čas koji će biti održan danas u muzeju. Od kakvog su značaja ovakvi ogledni časovi i da li je to nešto što učenici bolje prihvataju? Ovo su učenici prvog razreda, ovo je prvi put da imaju takav oblik nastave, ali iz mog dugogodišnjeg radnog iskustva mogu da kažem da učenici mnogo bolje usvajaju gradivo i da im je zanimljivije, da im je nekako bolje prihvataju sve sadržaje i ono što im se govori kada izađemo malo iz okvira učionice. Tako da ja sam radio i magistarski rad u saradnji sa Etnografskim muzejem iz Beograda, tako da su učenici veoma, veoma lepo to prihvatili. Otuda je ideja da malo oplemenimo časove, da povežemo više nastavnih oblasti i da učenicima to bude zanimljivije i da pamte jednostavno, takvi časovi, čini mi se, pamte se duže, a ne samo u okviru jednog časa ili u okviru jednog meseca. Da li planirate u narednom periodu da uradite u još nekoj instituciji ovakav ogledni čas? Naravno, radimo na tome. Uvek se trudim da sa svojim učenicima uradim interdisciplinarno nešto, tako da i primenjujemo interaktivnu nastavu, tako da svakako je vrlo lepo kada sarađuju i kolege i učenici. Još nešto što sam zaboravio da napomenem, naš cilj je, pošto su sa nama učenici i drugog razreda, oni su prošle godine naučili azbuku, a moji učenici su ovih dana savladali sva slova ćirilice, tako da je to jedno iskustvo koje prenose učenici drugog razreda učenicima prvog i da im olakšaju put ka čitanju, pisanju, tako da mi to negujemo u našoj školi, saradnju među kolegama, među učenicima, međusobno se poštujemo, a time razvijaju jedan takmičarski duh, saradnju, poštovanje jedni prema drugima, ono što nam nedostaje u ovo vreme, tako da se mi trudimo da i taj segment ispunimo. Kako se zoveš? Anđelija Jovanović. Koji si razred? Drugo jedan. Da li ste vi učili nešto o Vuku? Pa učili smo mi u prvom razredu, znam ono, čitaj kao što govoriš i kao što je napisano. Piši kao što govoriš i čitaj kao što je napisano. A ko je tvorac azbuke? Pa Vuk Karadžić je napisao azbuku. Ti si naučila u prvom razredu sva slova i ćirilice. I ćirilice, a učimo sad latinicu, štampana slova latinice. Dobro, kako ti ide latinica? Pa super, ja sam znala, ja kad pišem poruke, meni je na latinici, pa malo i znam da pišem latinicu, ali mi sad učimo latinicu. A reci mi, kako ti ćirilica ide, pisano, kako štampa? Pa, pisano mi, sam se navikla, jer više pišem pisanom ćirilicom. Zašto ste vi ovde danas, da li znaš? Pa, da pomažemo prvacima da pitanja o Vuku Karadžiću odgovare. Šta će to biti? Da li će biti te neke zagonetke? Pa, bit će pitalice, zagonetke, razbrajalice i brzalice. Znaš li ti nešto od toga, neku zagonetku ili nešto? Pa znam, puna škola đaka, ni od kuda vrata. I sad ja možda bih trebalo da pogodim, ali ako ne znam, šta bi ti rekla? Pa to je lubenica.